Danas je stvarno praznik za nas i to moram da kažem dvostruki praznik. Danas je, moram to da istaknem, dan oslobođenja naše opštine Smederevske Palanke i takođe je i naš dan opštinske organizacije penzionera. U okviru toga mi smo, znači, prvo odužili naš dug prema našim precima, položili smo vence danas povodom dana oslobođenja, a onda nastavljamo, znači, sa našim aktivnostima vezanim za proslavu našeg dana. Imali smo doček naših gostiju koji su došli i kolege iz drugih organizacija penzionera da uveličaju ovo naše slavlje i evo smo ovde na Trgu kulture koji moram da kažem da je odlično urađen i da stvarno služi ovoj nameni koja je u ovom trenutku za nas bitna, da naši predstavnici ovde folklora zajedno sa ovom dečicom koje upravo igraju mogu da pokažu šta znaju i šta mogu da, da kažem, pokažu penzionerima i ujedno i građanima Smederevske Palanke. To je jedna od prvih aktivnosti naših, znači u okviru dana našeg proslave. Posle toga bit ćemo u našim prostorijama, odnosno u restoranu, gde ćemo imati jedan svečani ručak. Na tom ručku, znači, podelit ćemo priznanja onima koji su najzaslužniji, koji su najviše se istakli u radu u prethodnom periodu iz naše sredine. Takođe ćemo podeliti zahvalnice i našim saradnicima, kolegama iz drugih organizacija sa kojima inače mi tradicionalno sarađujemo, znači, koji su nas uvažili i udostojili, došli danas da budu ovde sa nama zajedno na proslavi, kao i rukovodstvo Saveza penzionera, a takođe ćemo, znači, podeliti i plakete najzaslužnijim, da kažem, članovima, dugogodišnjim članovima naše organizacije i Savezu penzionera Srbije, koji, evo, 75 godina je uz nas, znači, i da samo istaknem da je ovo jubilarna proslava, u stvari 75% godina postojanja rada naše organizacije, što je ovako jedan lep jubilej. Nadamo se da ćemo da nastavimo i da dočekamo i naredne jubileje, ako ne mi, neke od naših mlađih kolega, i da nastavimo dalje sa organizacijom, da organizacija postoji, znači, i da pomaže penzionerima u narednom.